Gospođo Ana, vi ste u gerontološkom centru Bačka Palanka punih 7 godina, ali kako znamo, veoma ste aktivni u biblioteci, u trpezariji pomažete, samostalni, aktivni, a imali ste i dužnost da hranite životinje koje su nabavljene za potrebu razonode za animacije i terapije korisnika. Kako je sve počelo to? Kako ste počeli da hranite životinje? Počeli smo da hrane ovako, da doneli su životinje, ali prvo je bilja kao terapeut, radni terapeut, hranila. E onda preko vikenda, onda nije dolazila je više puta, pa meni je bilo žao da ona dođe nedelju i subotu, da si svoj vikend poremete. Onda sam rekla, ja ću da naranim. Jer ja sam imala kod kuće, pa onda znam šta znači sa... I tako kad je onda se vratila, onda otišla na godišnji, pa isto sam radila stalno, hranila ih. I kad se vratila, tako ona kaže, aj ti tamo ide, ti se već privikla to. I meni je to bilo jako zadovoljstvo, mislim, sa životinjama je jako lepo kao i sa decom. Ja volim životinje i decova. Tako da... A kojih sve ovde ima životinja? Molim? Kojih sve ovde ima životinja? Prvo smo dobili kokoške, patka i patku. Onda, onako postepeno, znate, ne svaki put. Onda fazana i fazanku. I onda veverice. I ono su... Zečeve. I papagaje. A papagaje, da, papagaje su bile između onako u sredini. Tako da papagaje su jako lepo i ovi ovdje šta su sad kod stacionara tu, da im lepo se vrkuću i to sve. I osjeti se kao da je u šumu i u prirodi. Ali nekome opet smeta kad peto kukuriće. Jer onda ih probudi ujutru. A ja kažem, to je baš lepo, to kao i decu kad bi trebalo da se budi, ne treba joj budilnik, pa petao probudi, jel? Ja sam čak tamo, dosta daleko, pa čak tamo ja čujem kad on kukuriće, ko dobro čuje, onda je to lepo. A hranimo ih tako da i vodu stavljamo svaki dan, još naročito kad je leto, mora se... Ne mora se, nego dobro je da se im promeni i dva put na dan, jer je toplo, pa kako mi volimo hladnu vodu, tako i oni. Onda uživaju, onda su oni veseliji kao i mi. A šta oni najviše vole da jedu? Mene začudilo kad ste pričali da veverica voli maslačak. Da. Pa, dobro, sad veverice vole maslačak. U cvetu i cvet vole puno. Onda orase. Kikiriki, lešnike, ponekad i suncokret vole da jedu, ali ne tako baš puno, ali da. I baš zbog toga što ste ih tako lepo hranili, lepo se brinuli, veverica se okotila i dobila je dve bebe. Da, jeste, jeste. I to nam je jako drago da, znači, naš rad se ispunio i tako da svi smo... Svi smo veseli što imamo sad male veverice. Ono što je mene začudilo, to je kada ste gledali u ovim kutijama da li ima papagajskih jaja, pa ste rekli nema i onda je zaista divno što se oni uopšte razmnožavaju, a znam da mnogi odgajivači pokušavaju da na neki način dobiju potomstvo od papagaja, ali ne uspevaju svi. Kako to vama tako nekako spontano ide? Oni zaista se tu razmnožavaju. Jeste. Kako smo ih dobili i prošle godine, kad su bili jaja, izlegli su se 10 papagaja. I to je bilo jako interesantno. I da vam kažem, isto, mislim, ja se radujem kao mala deca. Jer to mi je sve što imam ovde, jel? I kad sam videla da počinju da se legu, ja sam svaki dan pratila.
I svaki drugi dan se jedan papagaj izlegne. Znate kako to lepo, divno. Pa ja njim onda pričam ovo. Ono. I kad su počeli da lete napolje, i kako sam ih hranila, oni meni dođu lepo i iz ruke jedu hranu i to sve. Jer oni vole da se im priča. A ja isto volim da pričam i volim da ih mazim ovo. Ono. I to je bilo jako interesantno što smo i tamo imali prinovu isto, mislim, male papagaje. A i ja nisam imala mogućnost da gledam kako se papagaji legu. Evo sad ovde sam imala, u ovo staro doba, pa sam bila jako, jako sretna. A pitoma je i ova fazanka, je li tako? Jeste, samo ona se malo plaši, ne znam zašto. Ja mislim da nema dosta... Možda kontakta sa nema još fazana da ih ima, možda bi bila nekako komunikativnija. Da, pošto je sama pa je tužna. Kao i žena kad je sama ili dete kad je samo, onda se mu neće ništa. Kad ima društvo, onda opet drugačije je. Da. Ali zato su zečevi divni. A, zečevi su jako divni, da. Manje više svi vole zečeve i to sve. I oni vole da samo jedu, ali ne sme se im davati prepuno, jer oni bi pojeli da im vi date jednu tonu. A mora se imati mera koliko će se im dati svaki dan. I zato se im mora svaki dan redovno davati jesti. Oni vole zeleno, to se zna, šargarepu, kupus, salatu i tako to. Je. Ali malo i prekrupe i tako da... E pa da, a ja sam njima htjela dati ovu travu, pa ste vi mene zaustavili rekavši ne, ne sme da bude mokra, ne sme da bude rosna, onda smo stavili maslačak da malo svene. Pa to je baš savjet ovoj deci koja nas gledaju. Da, to jeste i najviše problem sa decom. Kad one dođu, oni hoće da hrane zečeve, a zečeve ne smu da jedu mokru i jako frišku travu. Ona se malo mora uvenuti. A rosna ne smije biti nikako, jer onda se oni naduvaju. A i detelinu isto oni vole jako, ali ne smije se odmah taj dan, nego sutra dan onda davati. Ovde vam dolaze i deca, eto kad smo se već dotakli dece, dolaze vam vrtići i jako je lepo što imaju i gde da dođu i kako da ih primite. Verovatno se čude kad vide ovoliko životinja, jer neočekivano je u jednom gerontološkom centru videti ovaj baš pravi mini zoovrt. Pa tako jeste, zato i deca najviše i vole da dođu, još kad se im kaže da ima neke životinje, pa ponekad deca možda nisu ni videli, pošto su u zgradama i to sve, a samo na televizor, pa ovako uživo, to je mnogo interesantnije da se vidi normalno. I onda kad dođu, odmah trče oko i hoće da rane, samo moramo da pazimo, jer ne sme se ih hraniti, mi zato ih hranimo redovno. A u kokoške još. Da, to su ukrasna živina. Da, jeste. To, ovo je sve ukrasno, to nije za onako da se upotrebljava, jel? A kokoške isto smo dobili dva petla i jednu koku. I lane su nosila je koka jaja i to sve. I posle onda počela da kvoče i nasela je. Sedela je i dali smo joj jaja da sedi na njima. I sedila je. Samo, znate kako je, nekad se mora paziti da ona dođe da jede ovo, ono, kao i kod kuće. Da, jer ako je ostaviš, ona neće da siđe da jede i tako. Tako da ja sam je više puta došla pa gledam kako da sedi i ona onda prevrće te jaja kao i normalno životinje. E onda su se izlegla dva pileta. Ali imali smo samo četiri jaja. Pa tako da je to jako interesantno. A jedno se razbilo, a znači jedno bio mučak. Sad mora se reći da se zna da od jajeta bude i mučak, znači ne izađe pile. A od onih dva su lepo izašla dva pileta i baš bilo jako divne. I jedno je bilo crno, a jedno je bilo šareno belo i ono. Ali
Ali nema veze, važno je da... Ostalo je ovo jedno. Da, da je ostalo. I sad, evo sad, u ovo doba, ona već to malo pile, sad počelo da nosi i sad postala je ona koka. Znači, više nije pile, a ja uvek kažem moja mala, ali opet ona je već velika koka i nosi jaja i sad se nadamo da će opet biti nove. Kad se one iznose, onda oni počnu da sede i da ćemo im, pa ćemo videti kako će se, koliko će se izleći onda. Gospođo Marija, vi ste preuzeli dužnost hranjenja ovih životinja od gospođe Ane. Sad možemo da kažemo da ste vi glavna i odgovorna. E, kad sam došla, ja sam htela da pričam sa vama, ali vi niste baš htjeli da pričate. Sa mnom ste rekli ne, životinje moraju u tačno određeno vreme da jedu. Vi ste jako shvatili ozbiljno svoju dužnost. Naravno. Kao i što i mi volimo da jedemo u određeno vreme. Tako i oni. Nema tu, može da se desi recimo da je neko nevreme ili kiša jako pada pa ne mogu da izađem napolje. A inače ovako to je redovno. A da li se i vi tako radujete kad primetite da je papagajka snela jaje? Ja sa njim, znaš što sa vevericama. Ja sa njima stanem pa pričam, samo tiho. Jer se jako boje, jako su plašive i plahe su. Znači su ovako predivne. Pa da, to ste nam i rekli, ne sme se vikati u njihovoj blizini i onda još nešto, imaju neke navike čudne, kad izlaze, kad ne izlaze. Da, tačno, kad je hladnije. Ja mislim da su one iz Kanade, da je to kanadska vrsta neka. Onda kad je hladnije, ujutru rano ili uveče, one su napolju. A ovako čim ugre sunce, nema ih. Nećete ih videti do uveče, nijednu. Da, iako su veverice bojažljive životinje, nekako ste vi s tim svojim tihim glasom našli puta, oni od vas prepoznaju po glasu. Naravno, naravno. Oni poznaju nas. Koji hranimo, koji sa njima i razgovaramo sa njima i svašta, ja njima svašta pričam. Ali zečevi su divni, čim su vas videli, odmah su potačali. Ja ih zovem mucike, kod nas u Bačkoj se tako zovu zečevi. Muci, muci, tako ih zovemo da dođu. I oni odmah trče. E sad, kad dajete hranu vevericama, ostane i ljusaka. Ja vidim da vi to tako lepo, prilježno skupljate i ljuske od lešnika i od oraha. Naravno, mi to skupljamo da bi bilja pravila svega i svačega od tih ljuski. I od oraha i od lešnika. A li imaju veverice neku određenu količinu hrane koju moraju dobiti na dan ili vi njima samo ostavite pa uzimaju? One sebi... Imaju, ja kažem, špajz svoj. Recimo ove šupljine, to ona napuni. Dok je bila trudna, kako da kažem. Da, napunila je. I gore gde je gnezdo napravila, eno vidite onu kutiju gore. E, tu je ona gnezdo napravila i tu je nosila hranu. I kad su se izlegli, tu je ona išla da ih doji i da ih posle malo hrani. Nosila im je tamo i orahe i lešnike, u to vreme nismo baš imali dovoljno, tako da, a i nije za njih, nisu imali zubiće. A sad imaju, sad lete? Sad sve imaju, da. Sad su se obezobrazili, sad samo trče. Nisu, slatki su, stalno su slatki. Jesu i oni su ovde velika razonoda i svim korisnicima doma? Pa svi, pa naravno svi ih vole. I ono kad ja dođem, ja često vidim da sede i ovi koji su u kolicima i koji su pokretni, oni sede i gledaju, samo tako gledaju. Naravno, naravno. Sednu tu na te klupe, pa po satima sede i gledaju. Pa ja mislim da su im najinteresantnije veverice. Ipak zato što je to neobično za nas. E sad smo komentarisali ovu ukrasnu živinu, mislim divna je, sve je super, možda bi bilo bolje da nije baš tako crna, ali opet i kokoška i petao su neobični, dobri su, nekako nemaju one osobine klasične živine. Ne, nemaju. Kako bi rekla, nisu kao ove naše domaće kokoške. Ove naše domaće možeš proći pored njih, one te ni ne gledaju. Ove, pa dobro, možda su one željne, možda treba napolje da su. Ja kažem, ja bih pustila na travu ovu da pasu.
Ali pitome su jako prilaze. Pa more biti pitome kad ih hranimo tu. E, ali to, hoću da kažem, vi ste ostvarili neku posebnu vezu sa tim životinjama, puno im se posvećujete, zato ne bi možda da im se ne posvećujete, ko zna kako bi to bilo, jer mi smo baš snimali dosta i te ukrasne živine i nismo videli da je ona tako pitoma kao ovde. Pa znate šta, ja sam imala kod kuće svega i svačega od tih životinja. Tako da, mislim, to meni nije ništa strano, sem tih veverica, one su mi, recimo, bile strane kad sam došla, Bože, tako mi je to čudno. A sad ih najviše volim. A papagaji? Ujao, oni su ludi. Oni su ludi, jao Bože, ja njima sviram, zviždim. A oni? Onda bio je jedan žuti, veći je bio od ovih, imao je ćubicu. Onda ja dođem i stanem, vičem, ko je najlepši ovde? On odmah dođe i stane, napravi se važan. Da. Kao da me razumeš, samo pričam. A ne bune se papagaji što vi tako uđete pa vidite da li ima jaja, nema? Ne. I oni, kad im je hladno, pobegnu svi gore. U potkrovlje. A šta njima dajete da jedu? Njima. Oni imaju zrnevlje i suncokret. Ali to ne kupujete, to vi sami ovako? Pa kupujemo. A ne, mislim, neke posebne mešavine ili poseban suncokret, posebno zrnevlje? To je zajedno. Zajedno, mešavina se kupi takva. Zajedno od te zrnevlje neko. Ne znamo čega je to. I njima samo tako stavite, oni uzimaju koliko hoće, ne odmeravate im? Ne. Za razliku od proždrelja i zečeva, oni nisu... Oni koliko god da im daš, oni pojedu. Ali dobro ste vi onda našli neku meru. Ja mislim da bi svako pogrešio tu. Ja da imam zeca, ja bi mislila da je uvek gladan. Neka je i gladan, treba malo i da je gladan. Ali divni su oni, što vi kažete, mucike, super su, umiljati su. Jel njih deca najviše vole kad dođu? Da. Iako deca svate više vole ovog belog, a pitomije je ovaj crni. Nije ni crni, ne znam kakva je to boja. On je pitomije. Jeste i njih tako mazili? Pa nisam, zato što sam imala alergiju, samo nisam znala od čega. Pa sam pretpostavljala od njih da je. Tako ja vrlo malo sa njima. Ulazim i kod njih malo, ulazim i tako, ali... Ali dobro, nema šta da im fali, hrana je tu, voda... Nikako. Sve po redu, sve dobiju. E sad taj patak, on je tamo u svom jezercu, a Dača se zove. Dača ga, nekoga zove Dača, nekoga zove Paja, kako ko. Je li dobar ono? On. Da. Za njega nekad i zaboravi. Znači, sjajan je. Kao da ga nema. Za razliku od petla koji vas malo budi, patak je divan. Svako jutro, pola četiri, tu mi je prozor, svako jutro nema tu. Tačan kao sat. Nema spavanja. Pa divan je. A zimi? Pa zimi malo kasnije. On se orijentiše prema vremenu. Ako je tmurno, malo kasnije će... E, sad ćete nam pokazati šta sve pravite od ovoga što bi mnogi rekli da je otpadni materijal, ali zapravo je vama i tekako dragocen repromaterijal u radnoj terapiji. Da. AD Podunavlje, Bačka Palanka, član DTL-a. Veliki asortiman robe u svim našim prodavnicama. Najbolje akcije, najniže cene. AD Podunavlje, Bačka Palanka, član DTL-a, 60 godina vama na uslugu. Limarija Sebastijan, najveća proizvodnja građevinske limarije i galanterije, pokrivni limovi u obliku crepa i trapeza, izrada profilisanih limova po slici, dostava na kućnu adresu, velika ponuda emajliranog posuđa i pribora za domaćinstvo, ubedljivo najbolji kvalitet po najpovoljnijim cenama. A ono što smo najavili, to je da su ljuske, koje neko smatra smećem, zapravo divan repromaterijal. Šta vam je to u rukama? Pa, šta bi rekla, jedan krug sa ljuskama od lešnika. Da, i to je jedan produžetak da radne terapije. To je kao venčić. Jeste. Ovo recimo ja radim. Isključivo ja, niko više ne radi to ovde. Niko ni neće da radi. To da obavije krug koncem, je li tako? Ima i za veliki, evo to isto tako. I onda se na njega? Sa lepkom, bilja lepi. I onda, pardon, onda lakira i to je to. I
onda dobijemo zaista jedan impresivan, predivan ukras. Također to može da se... Oraha isto to radi tako. Isto lepi na tu podlogu. I kad smo bili u molu, recimo, jako su se čudili. Okretali su, obrtali su, nije im jasno šta je to. A bili ste na takmičenju? Bili smo na takmičenju, jeste, i osvojili smo prvu nagradu u prirodnim materijalima. Naše je bilo sve prirodno. I vaše sve iz vašeg dvorišta. Ono što je isto impresivno, to je ovo perje, jeste, krug sa perjem. Ovo perje, to perje skuplja Ana, iako joj se rugaju puno, šta radi to. Ona to skuplja, ima kutiju jednu punu. Pa Boga mi više, ima dve, tri. I onda smo mi birali gde nam šta treba kad smo pravili recimo onu veliku kokošku. Onda smo se nabirali, pa to trebalo za krila, trebala velika perja. Pa treba naći veliko perje, pa u kompanu je veliko i malo, pa bude tako lepo. Eto, tako je ovo pravilo. Naravno, tu su i šišarke koje su pokupljene u dvorištu. Jesne, sa naših borova. Pokupljene i onda ofarbane i polepljene. I ovo, vidite kako su ove interesantne šišarke, polepljene i onda lepo lakira. I što vi kažete, važno je da su sve prirodni materijali, ovo je produžetak vama nekog zanimanja, tako da se ništa ne baci, sve se iskoristi. Ovde se ništa ne baca. Ovde nema šta da se baci. A jeste sretni dok to radite? Kako ne? Kako ne? Mi to sednemo, nas puno ima. Svako nešto radi, neko veze, neko... Meni se rugaju što ovo tam. I tako. Opet deluje jako lepo. Međutim, pa kažem, neće niko da se uhvati toga. Jer stvarno jeste teško. Ali ajde, nek ide vrago. Ja sam počela, pa tako i ostalo. Eto, šta da kažem. Evo, s ovim smo išli u mol. S ovim smo išli u mol. To je također jedan vrabac. Imali ste najlepše jeste. Vrabce u molu? Jeste, jeste. U molu je bilo jako lepih radova, ali kupljenih. A mi smo sve sami pravili i sve od prirodnog materijala. I dobili smo diplomu, ne znam gde, kod direktora rada. Ono što je divno, to je ova kokoška. Perje domaća sirovina. Pokupili ste perje u dvorištu? Da, perje smo nakupili tamo u dvorištu gde imamo životinje i onda smo od ovoga napravili, od kartona, smo sastavili kokošku i onda lepili lepo perje. I to je bio jako lepi ukras za ovaj... Za sve, da, a i za sve može tako da preko, bude. Preko godine da stoji, pa može se nešto uvek tako. Da. Pa da, zato kažem za sve, s obzirom da može da posluži i kao neka korpica. Da. Ovo je isto jedan aranžman sa jajima, ljuskama, evo, ne ljuske niste bacili. Da, ljuske isto ne bacamo od jaja, pa to lepo osušimo, pa onda se zalepi tu. A onda smo stavili ovo kao da bude kao pile u jajetu. I nama je to jako lepo i zanimljivo kad ovde pravimo pa nam prođe vreme i malo se vratimo u detinjstvo kao deca da se radujemo kako to ide sve za Uskrs. I ovo jaje koje je na ljusci drveta, na kori drveta, evo ovo jaje sa malo perija, isto je jako lepo, da. Da, jeste. I to je, evo, tako smo izvadili unutra i osušili, zalepila bilja jaje na ovu malu koricu, to bude kao podloga, i perje, tako da to i ovde malu šišarku, pa kao kobajagi da bude kao kresta, i to je jako, jako divno i jako interesantno. Ovo je nepržena kafa? A ovo je isto tako nepržena kafa, pa to smo tako na ove kolitiće. I... Onda kasnije oni mogu da posluže za šta god. Da, da, da. Ono se može još i nešto dodati, ali i ovako je lepo. Čak i ove podloške za jaja su našle primenu? Da, jeste. Evo ove podloške za svako to baca, ali mi to upotrebljavamo i lepo ovako odavde. Idete tu. I onda tako ovde isečemo. To bude ovako. I onda ga sastavimo. I budu ruže i evo,
gotov venčić. I svak se pita od čega je taj venčić. Pa eto, jako divno i nama je zadovoljstvo kad nekome daš kao cveće i venčić i tako. A sa vama sve vreme radi gospođa Biljana Pejović, ona je radni terapeut, ona je neko ko je poznat ne samo u regionu nego u čitavom svetu po svojim veštinama i stalno vam nešto izmišlja i to je vama dobro i za motoriku i za jedno umno angažovanje, ona vam prosto ne da da ostarite. Da, da. Uvek ona nešto nađe, kao i ovo isto, jel? I sve. A ja najviše i radim od gipsa maske. Čekaj, gde da mi ova prava, ona, da pokažemo baš kakva je već kad se uradi. A ja to najviše izlivam i Bilja sad. Manje više i farbam i ona i ja, sve zajedno. Ovo najviše radim. Ovo od gipsa me jako podsjeća kao nekada kad smo pravili čerpiće. I tako da staviš u kalup, pa ga izvadiš i to sve, i to mi je jako zadovoljstvo da pravim. A ovde imate i peć za pečenje gline, ja se bavite i time? E, to smo pravili, da, prošlih godina, ali sad već ne tako. Sad je došlo najviše ove maske.